Veliki pozdrav u današnjem videoklipu. Neću vam pokazivati proizvode Siberian Wellness, niti vam pričati o njima, niti deliti informacije i tako dalje na tu temu. U današnjem videoklipu bih vam pričala o nekim životnim situacijama. Naime, do čega vas sve u životu može dovesti stres ukoliko ga držite nekontrolisano, ukoliko se ne izborite i ne eliminišete ga iz svog organizma, a svi ga imamo, svi živimo u ovom izuzetno stresnom periodu i jednostavno zašto vredi se boriti protiv stresa i šta ćemo dobiti time. Naime, da sam znala sve to na vreme, ja bi danas verovatno bila osoba koja nije preležala inzult, osoba koja nema Parkinson i osoba koja nije preležala i doživela infarkt. Osoba koja nema inzulinsku rezistenciju, osoba koja nema problema sa kosnim skeletom, bila bi zdrava osoba. U prevodu, nisam se brinula o svom zdravlju. Nisam se brinula jer nisam obraćala pažnju na stres, a imala sam izuzetno stresan period u životu i mislila sam da će to proći, da treba samo da budem jaka. No onda su počele da se dešavaju stvari, odnosno bolesti, jedna za drugom, praktično u serijama, i tako sam doživela i inzult, i Parkinson, bujanje Parkinsona, i infarkt, i inzulinsku rezistenciju, i probleme sa kostima, i višak kilograma koji su se nataložili manjim objemom kretanja u periodima oporavka. Dok nisam sve kockice složila i dok nisam shvatila da je zaista stres uzrok, ali bukvalno svim tim bolestima. U velikoj meri i skoro 100% sam sigurna da je tako. U onom momentu kada sam toga postala svesna i kada sam zaista, kako se koji proizvod u tu svrhu pojavio iz palete Siberian Wellnessa, kod mene je situacija potpuno drugačija. Nemam više zdravstvenih tegoba, niti smatram da imam stresa u sebi. Dešavaju se problemi, dešavaju se situacije ko zna kakve, ali apsolutno me to više ne pogađa toliko. I smatram da bi sebi uštedela barem nekoliko posljednjih godina života, odnosno uštedela na kvalitetu života koji provodim sada i koji bi možda provodila da sam više pokretljiva i u tom smislu aktivnija, da ne bi imala problema koje imam sada i sa viškom kilograma i sa skidanjem kilograma. Sve to ide mnogo teže kada imaš 60 godina, ali sve u svemu ja sam zadovoljna. Ja sam zadovoljna jer je bolje ikad nego nikad. Nisam na vreme brinula o svom zdravlju, ali jednostavno i sada dobro je da imam te proizvode Siberian Wellnessa i da mogu da posavetujem i vas ukoliko ste zainteresovani, ukoliko imate problema, o čemu na vreme da porazmislite. Ali naravno, odluka je uvek na vama. Eto, ne znam da sam pomogla nešto ovim videoklipom, ali ako ništa drugo, moja emisija ostaje sa vama do neke naredne prilike, do nekog narednog videa. Svako dobro.